Bili smo spremni za grejnu sezonu, tako da nas niske temperature nisu iznenadile, jer bilo je i oštrih zima, kaže Goran Petrović, direktor Vranjskog novog doma. On ističe da su radijatori topli u stanovima i poslovnim prostorijama. Nemamo ni jednu primedbu što tiče fizičkih lica koji su naši korisnici, koje mi zagrevamo do današnjeg dana. Ne grejemo sve, mora to da kažem, sve škole, grejemo određene škole. U te škole koje mi grejemo imali smo optimalnu temperaturu, mogu da kažem na granici je bila u početku ujutru u 7 sati, ali sve kako je vreme odmicalo, temperatura se povećavala i temperatura se povećavala u samim školama. Tako da što se tiče nas, grejanje i tamo bilo solidno. Danas smo obišli ujutru u 7 sati sve škole, izuzetno dobro grejanje, tako da ako budu danas skraćeni časovi, nije to zbog grejanja, nego je to iz nekih drugih razloga, na to će morati direktori da odgovore zašto i kako i zašto skraćuju časove. Kažem, juče neke škole su čak posle trećeg časa skratili, iako je optimalna temperatura bila dobra ujutru 7 sati, mi imamo zvanične zapisnike u određenim školama, tako da su potpisali. I verovatno da se solidarišu sa drugim školama i oni su prekinuli nastavu. Imamo i neka saznanja da su namerno posle deca u jednoj školi otvorila prozore i vrata da bi temperatura pala i da dođe do skraćenja časova. Smeštajni kapaciteti u kotlarnicama su mali, pa se zbog toga energenti nabavljaju sukcesivno, ističe Petrović. Zalihe imamo za 7-8 dana, ono što je naši smeštajni kapaciteti su jako mali u pojedinim kotlarnicama. Tamo gde imamo veći smeštajni kapacitet imamo veću zalihu, ovde nemamo. Evo danas su upravo stigle dve cisterne, malo imamo poteškoće da se to istočuje dole u štampari, pa smo zvali, intervenisali smo preko službu održavanja da nam omogući da cisterna uđe do naših kotlarnica, da to istočimo i sukcesivno nabavljamo. Siguran sam da neće biti problem u toku daljeg perioda kada su ove niske temperature, ali bože moj, kada otopli ipak se troši. Poslednjih dana potrošnja je povećana za 50% u pojedinim kotlarnicama, tako da će bez obzira na već ugovorene količine koje treba da stignu, novi dom morati da obezbedi dodatnu količinu energenata. Vranjski novi dom zagreva 160.000 metara kvadratnih prostora, a do kraja ove godine u sistem distribucije toplotne energije biće uključeno još 20.000 kvadrata prostora.